Rastislavinog romana Dignuto sidro i Rastkove poeme Kada plivaš. Da ti nije palo na pamet da me psihoanaliziraš. Sva pažnja ovog sveta je na toj priči. Kada otplivaš do pola zaliva boka. Bežanje od onoga što je strahovita trenutna naša stvarnost. Kada se Crnjanski oženio devojkom iz najbogatije i jedna od najviđenijih porodica u Beogradu. U Rastislavin lavirinc priču u priči, u Rastkovu plivačku avanturu, taj će znati Rašta je to uradio. Kada plivaš u talasima. Da čitamo, da se slušamo međusobno. I ja ne smatram onog ko misli, izviniš se, ne smatram od onog ko misli drugačije da nam je neprijatelj, nego... Njena prabaka se tu rodila, tu je počela da slika. Gospođica Marko fali. Recimo. Tu sam ja. Odlično. Kada plivaš, svašta ti pada na pamet. Promociju dela jednog brata i sestre. Hvala. Hvala.